Tanto caso vam zanici predstavi ki muško. Ja volim da radim mnogo stvari, da sviram klavir, da pišem, da se družim sa djecom, da se šalim I idem na odmor, da kupujem hranu. Volim najviše da jedvam na fizičkom, najviše od predmeta ovim istoriju, geografiju, engleski likovno. Moj omiljeni nastavnik je Natoš Peković iz engleskog, moj omiljeni drug je Peki, on mi pomaže u svemu. Ne volim najviše matematiku, ne volim da sam bezobrazan, ne volim da me neko udara. Jako prasno volim da vozim bolnička kola I da pomaže ljudima.